Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite emisiju Rat uživo. Ja sam Andreja Vesko. Večera sam našim gostima o ovim temama. Ruska vojska oslobodila je naselje Nevsko u Luganskoj narodnoj republici i Krasni Jar u Donjeckoj narodnoj republici. Ruske snage uništile ukrajinsko skladište bespilotnih čamaca, infrastrukturu vojnog aerodroma, proizvodnju eksplozivnih materija i municije, naftnu rafineriju i raketne sisteme Neptun i S-200. Predsednik Ukrajine Volodimir Zelenski predstavio liderima Evropske unije u Briselu svoj plan pobede i poručio da, ukoliko se on bude sledio, rat u Ukrajini može da bude okončan sledeće godine. Mađarski premijer Viktor Orban istakao da ga plan pobede Zelenskog naježi. Stotinak maskiranih lica upalo je u hram Kanonske ukrajinske pravoslavne crkve u Čerkasima tokom liturgije i pokušalo da zauzme crkvu, ali vernici su uspeli da je odbrane, saopštio je Savez pravoslavnih novinara. Kamala Harris obećala da neće biti Biden 2 u razgovoru sa Brettom Byerom, gostujući na Fox Newsu. Prethodno je republikanski kandidat Donald Trump kritikovao Fox, objavivši da su naklonjeni konzervativcima i da su postali slabi prema demokratama, kao i da je voditelj Brett Byer suviše mek prema levici. Nastavljaju se sukobi na Bliskom istoku. Izveden je precizan vazdušni napad na teroriste Hamasa i palestinskog islamskog džihada, koji su upravljali komandnom i kontrolnom sobom iz zgrade koja se ranije koristila kao škola u Severnoj Gazi, saopštava IDF. Hamas je tvrdnje izraelske vojske negirao, navodeći da školu u Džabaliji nije koristio u borbene svrhe. Da, ovim temama sa našim gostima, sa nama u studiju, gospodin Vladimir Prebiračević, Srpsko-ruski centar Majak, dobroveče, dobrodošli. I gospodin Slobodan Stojićević, pisac, dobroveče i vama i hvala na izdvojenom vremenu. Dobroveče. Evo, pre nego što mi počnemo razgovor u studiju, da vidimo što se to zanimljivo dešavalo na rusko-ukrajinskom frontu. За счет чего сейчас начали продвигаться? Потому что видим, конечно, что сейчас напор усилили, и противник бежит. Это он ослаб, мы усилили свой напор, подтянули силы дополнительные, или там уже вся эта натовская техника и свора, которая к нам зашла, заканчивается? Заканчивается техника, потому что каждый выстрел наш – это точный выстрел. И так будет продолжаться дальше. Окопаться враг успел, предпринимает эти попытки. Опять-таки, если судить по западной пропаганде, это была их чуть ли не основная задача – зайти и зафиксироваться, встать. Смогли? Ну, попытки предпринимают, огрызаются где-то, но наши подразделения давят, идут вперед, не дают противнику также закрепиться в каких-либо районах. То есть наши подразделения идут вперед, все хорошо, противник отступает. Давай, спецназ на северском направлении. Особые задачи – разведка, засады, диверсии. Олегу Шишкину бойцы рассказали о своей работе, в которой и зачистка территорий и зданий. Населенный пункт считается освобожденным только после этого. Моя! Да! Пошел! Это только на первый взгляд кажется, что спецназ напрасно обрабатывает плотным огнем каждый угол этого брошенного дома. Но противник может скрываться где угодно. И здесь не место компромиссам. Надо действовать на опережение. Этот тактический прием, выработанный на основе боевого опыта, не раз спасал жизни бойцам. Пошел, пошел! Пошел! Ovim najnovijim snimcima fronta dodajemo i vest da je u Lugansku i Donjecku danas oslobođeno po jedno naselje i da ruske snage upravo napreduju u tim oblastima. Evo, samo ćemo kratko oko situacije na frontu, jer toliko toga se danas dogodilo u tim diplomatskim okvirima i borbama, pa nam je to mnogo zanimljivije danas za analizu. Ali evo, ako pogledamo Kursku oblast, koja je već i najavljivana da će do kraja jeseni biti u potpunosti oslobođena,
Šta mislite, da li je sve ovo što čujemo do sledeće godine može doći do prekida rata? Sad želimo i Rusija da bude učesnica u mirovnim pregovorima, iako do sada nije bila. Da li su upravo takve poruke dokaz da situacija na frontu nikako ne ide u korist Ukrajini, uz činjenicu da je danas stigla izjava da su i zvaničnici NATO-a zabrinuti zbog dešavanja? Situacija u Kursku prvenstveno, a generalno i na svim stranama fronta, duž celog fronta koji je preko 1000 km dugačak, se nepovoljno odvija po ukrajinsku stranu, to jest po želje zapadnih mentora koji u stvari i komanduju ovom operacijom, kako vidimo, na izuzetno neuspešan način. Obzirom da su ogroman broj vojnika ukrajinskih potrošili, ogroman broj plaćenika je takođe izginuo na ovom ratištu, a i velika količina tehnike koju su svo ovo vreme isporučivali prosto je nestala u plamenu svakodnevno. Možemo te snimke pratiti praktično na dnevnom nivou. Kursk je neka pretpostavka bila da će se do zime raskrstiti sa snagama koje su krenule u tom pravcu i da će se nakon, pa mogu slobodno da kažem, još jedne ponovljene gluposti, kao što je to već bila ranije učinjeno na Bahmutu ukrajinske vojske ili u kontraofanzivi, onoj čuvenoj letnjoj u Zaporožju. Što su najavljivani. To je prosto neverovatno da li ti generalštabni oficiri stvarno znaju svoj posao ili možda rade još za nekog drugog osim za onog za koga se predstavio da rade. Prosto je nevjerojatno da vi pravite istu grešku svaki put. U taj Kursk su poslali trenutno najobučenije snage i najopremljenije sa zapadnom tehnikom, ono moderno što imaju na raspolaganju, koliko god to šareno bilo, jer je bukvalno iz svih mogućih zemalja koji im doturaju oružje, i došli su u jednu situaciju da su praktično front na Donjecku izgubili, koji su branili, koji su utvrdili dobro, godinama su ga utvrđivali i mogli su da se brane mnogo duže nego što su to uspeli. U ovom slučaju oni su praktično izgubili ne samo Kursk, koji je prosto bila suluda avantura koja je unapred bila osuđena na neuspeh, iako je po meni i cela ova ukrajinska operacija ulaska u prvo maltretiranje ruskog stanovništva u sobstvenoj zemlji, a onda i otvoreni sukob sa Rusijom. To je takođe bila isto jedna velika glupost koju vidimo. Jedna zemlja koja je imala 44 miliona stanovnika, danas nema više od 18, dok NATO generali i zapadni oficiri NATO-a pozivaju da se spusti godište za mobilizaciju na 24, pa na 22, pa na 18, pa imate sad i nove izjave da i žene sve treba mobilisati da idu u rat. Oni prosto hoće da unište jedan narod i jednu zemlju, a sve vreme njihovo rukovodstvo, to ukrajinsko, praktično radi u korist svoje štete. To ste lepo rekli, evo danas, baš to ćemo pogledati kasnije, guverner Nikolajevske oblasti kaže najveći problem predstavljaju ljudi koji ne žele da se mobilišu, a do mobilizacije mora doći. Faktički, moramo u prevodu, moramo da nateramo te ljude da budu na frontu i da ih nateramo, iako nisu obučeni, iako nije prošlo dovoljno vremena da oni ljudi mogu da se osposobe za ratna dejstva, oni se šalju na front. Evo, gospodin Stojićević, kako vi vidite odnos snaga? Dolazi zima, vreme je sve lošije, samim tim uslovi za ratna dejstva su i tekako drugačiji i treba i vojnu tehniku negde prilagoditi tome. Šta ide u korist s jednima, a šta drugim? Pa, pravno kažem, meni se čini da se sve odlično razvija. Što ovo duže traje, Rusija se sve više mobiliše. Ovo nije sukob Rusije i Ukrajine, kao što smo mnogo puta rekli do sad. To je proksi rat. Postoji ogroman broj ljudi u Ukrajini koji su za ovih poslednjih 30 godina preumljeni, koji zaista veruju te nacističke i fašističke ideje. I dobar deo tih muškaraca mora jednostavno da bude istrebljen. To je surovo, ali je takva činjenica. S tim ljudima nema šta da se radi. Za njih nema mesta u nekom novom svetu koji dolazi. I tako je bilo i u Drugom svetskom ratu. Znate, tako je bilo od kad je sveta. Evo, kad ste pomenuli danas 80 godina oslobađanja Beograda. Da. I to je baš obeleženo u ambasadi Srbije u Moskvi. Baš lepo onako obeleženo. Pa i treba. Mislim, mi smo skloni tako da zaboravljamo i zahvalnost Rusima što su nam pomogli, ali
Eto, kažem, zaista je potrebno da se ti ljudi, s tim ljudima nešto uredi. Da ode front, pa da ostanu ti ljudi pozadi, u pozadini, to nije izlaz. Da se hapse, da se drže u nekim, na nekim robijama, to jednostavnije, znači, bit će kao najverovatnije, dobar deo će verovatno izginuti, a drugi deo će biti kao što je nemački vojnici, su negdje tamo do 50 i neke godine, 10 godina, posle toga su ostajali, radili su da otplate. Ovdje neće moći baš u potpunosti tako, zato što ti ljudi, za njih nema mesta u jednoj novoj Ukrajini koja će se formirati posle ovog. A ovaj deo koji se tiče Kurska, pa i meni se čini da i to je jako dobro. Znate, mi stalno zaboravljamo jednu stvar, da Rusija za svo ovo vreme se strašno promenila. Znači, mi to ne vidimo u medijima, zato što mi stalno razgovaramo o situaciji na frontu, šta se desilo, koje selo je opkoljeno, koje je oslobođeno. Ali dubinske promjene u ruskom društvu su ogromne za ovih dve godine. Pojavilo se na potpuno... U socijalne promjene? Na što tačno mislite? Pa potpuno nova društvena filozofija se pojavila, znate. Evo, ja sinoć sam gledao, naprimjer, ono što ovdje niko uopšte ne zna, na zapadu niko ne obraća pažnju, ima neki, naprimjer, pokret kvadrobera. To su deca koja se oblače kao životinje i na zapadu se na to gleda onako umilno. To je u stvari prethodnica... To je sloboda na zapadu, je li tako? Oni to tako prezentuju. Ali je to prethodnica transhumanizma. Naravno. I zoofilije, uvođenje, to je u prozorima Overtona, se tako kaže. Ruska Duma, na primjer, o tome razgovara sad. Da se taj pokret zabrani, sve što se zabrani u Ruskoj Dumi, onda kasnije to postaje pravni osnov da se to zabrani i u medijima. Pojavila se odlična stvar, na primjer, ono što također na zapadu niko ne razmišlja, a to su blogeri, youtuberi, koji su također često puta gledaniji nego mnogi mediji. Oni su, na primjer, određeni i njima je dato da moraju da se registruju kao mediji. Znači, vi ako imate neku radiostanicu koja ima 300... Da, mora da postoji odgovornost, u stvari. 300 seljana, a imate nekog baku praseta koji ima, ne znam, 50.000 pratilaca, pa on je veći mediji nego... I mora da se registruje, mora da ima odgovornost. Ono što je ovdje zaboravljeno i na zapadu, također, nekad su postojali glavni i odgovorni urednici. Sada više ne postoji odgovorni urednik. Može da se radi šta hoće, pa se eventualno neko ko posle se nađe... Posle ispravljaju greške i propuste. Sudskim tužbama i tako dalje. Znači, ne postoji društveni moral koji bi neko trebao da brani. Već, na primjer, ja ako se osjetim uvređen time što je neka televizija pokazala nešto, ne znam, o tim kvadroberima, na primjer, oni bi rekli, a ti nisi legitiman da o tome razgovaraš, nego, znači, postoji neki državni tužilac koji bi trebao da kaže ovo nije u skladu sa našim tradicijom, sa našim poimanjem morala i tako dalje. To su, po mom mišljenju, mnogo, mnogo veće i važnije promjene koje Rusija unosi u svetski sistem, znači u taj multipolarni sistem, gdje mi vidimo da postoji alternativa tom bezvlašću i anarhiji. Da. Imamo kasnije i vrlo interesantnu temu koja se upravo odnosi na izbore u Americi i koja dosta govori, zapravo republikanci dosta govore o toj slobodi, tom liberalnom koja dolazi pre svega iz Kalifornije, ali iz ostatka država koje su baza demokrata i ta krajnost koju oni negde ne žele da pokažu i predstave. Jer ja tačno znam ovo što ste vi sad rekli, ako Rusija to zabrani, to će na zapadu biti predstavljeno, eto, kao uskraćuju ljudima slobodu, uskraćuju da prosto svako kaže i šta misli i osjeća. Dakle, doći će do klasičnog spinovanja zapada koje je sada toliko očigledno da bi trebalo da postanu malo kreativniji. Oni su svog predsjednika zabranili, znate. Da, pokrali su ga, pa jeste. Cancel culture nije izmišljen u Rusiji, nego u Americi, tako da oni učiteljice zabranjuju, znate, to je besmisleno. Evo da vidimo, mi danas je Zelenski u Briselu imao sastanak sa svim evropskim zvaničnicima, čućemo kasnije i kako je predstavio njima plan pobede, ali ono mnogo zanimljivije ćemo prvo čuti, a to je šta su kolege mediji uspjeli iz njega da izvuku nakon samog govora. Ono što jeste interesantno jeste da postavlja neku vrstu uslova, ali je govori o svom nekadašnjem razgovoru sa Donaldom Trumpom. Evo, pogledajte tačno o čemu se radi, pa ćemo nastaviti. Umovo je bilo dla Ukrajine vidati jadernu zbroju. Duže veliki objem,
який був у Україні в той час. Віддати ядерну зброю, і за це цей документ, а значить партнери, які там є, гарантують, що територіальну цілісність і суверенітет незалежній Україні в міжнародно визнаних кордонах на 1991. Так? Так. То як можна вірити в цей документ? І як можна вірити всім партнерам, які гарантували збереження нашої територіальної цілісності і суверенітету? А відповідь дуже проста. Чи це працює? Ні, цей документ не працює. Чи працюють домовленості інших великих партнерів з Росією? Ні, не працюють. Тобто це не тільки домовленості були України з Росією, а України з усіма партнерами. Значить, в цілому всі ці домовленості не спрацювало. Хто з цих великих країн, всіх ядерних держав, хто з цих країн постраждав? Всі? Ні, одна Україна. Хто віддав ядерну зброю? Всі? Ні, одна. Хто? Україна. Хто сьогодні воює? Україна. І в розмові з Дональдом Трампом я йому сказав, у нас виходить так. Який же вихід? Або у України буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист. Або ми повинні мати якийсь альянс. Окрім НАТО, на сьогодні ми не знаємо дієві альянси. Країни НАТО сьогодні не в війні. Країни НАТО не воюють. Країни НАТО люди всі живі, слава Богу. І тому ми її обираємо. Ми її обираємо НАТО. Не ядерну зброю. Ми обираємо НАТО. And I said my arguments, and he said that, yes, he agree with my arguments. Ми готуємо саміт у будь-якому випадку. Просто питання, коли всі наші партнери хочуть, щоб на другому саміті миру, окрім документа, який підготовлений по всіх пунктах щодо формули, щоб там була Росія. Щоб представники були Росії. На мою думку, Україна має бути там сильною. Але, як сказав ваш колега, тільки що, а що буде, якщо не дадуть? Ми все одно будемо боротися. We know about 10,000 soldiers of North Korea that they are preparing to send fight against us. This is really urgent thing. Da, evo. Gledali smo ovu izjavu, na neke rečenice smo se čak i nasmejali, iako nažalost uopšte nije smešno. Zelenski je postavio pitanje i sam je sebi dao odgovor. Da li još neko gine sem Ukrajine? Ne. Da li još neko dao nuklearno oružje sem Ukrajine? Ne. I zašto onda krivi Rusiju kada ga je upravo Zapad doveo u tu situaciju da se sve to izdešava? Još jedno bitno pitanje. Prva tačka je da Ukrajina postane NATO članica. Zbog toga i krenuo ceo ovaj sukob. Dakle, da li su ovo poruke i priče, izjave koje su usmerene ka miru ili nam samo govori da mir nije ni na vidiku? Čim insistiraju na tome da Ukrajina pristupi NATO? Pa, jako je tužno uopšte gledati i slušati ovog čovjeka šta izjavljuje obzirom u kakav status je doveo sopstveni narod i sopstvenu državu i snosi veliku odgovornost upravo za ovo sve što se događa na tom terenu. Što se tiče nuklearnog oružja, Ukrajina nije posjedovala nuklearno oružje, posjedao ga je SSR. Prema tome, to je bilo nuklearno oružje Sovjetskog saveza i koje se nalazilo, naravno, na teritoriji Ukrajine i ono je povučeno, jer to je bio u stvari jedan od osnovnih razloga da Ukrajina može da dobije tu svoju nezavisnost i ona je praktično saglasnošću Rusije i dobila tu nezavisnost, kao i sve druge republike nekadašnjeg Sovjetskog saveza. Tako da... A da nije bilo tog poteza, ne bi bilo ni njihove nezavisnosti. Ne bi bilo ni Ukrajine, iako je nini trebalo bude, jer nikada ranije nije ni postala i pre Sovjetskog saveza. I nije ni po jednom osnovu ni normalno. Postoji, ako ćete po verskom, od Kijevske Rusije ili bilo kom drugom, evo danas su stizali snimci u upada u crkve. Prosto neverovatno da vi terate vernike crkve. No sad ćemo i da prikažemo te snimke iz... Da namećete nasiljem
da preuzimate objekat, a šta ćete raditi s objektom, ili da to ima veze ikakve sa verom? Pa negde ima, ali to su ipak neki drugi odnosi koji su na globalnom nivou od Vaseljenske patrijaršije i tako, dalje, upravo, da ne ulazimo. Evo, gledamo upravo, upravo i gledamo te snimke, ovo je, ruka je, i sramota. Ovo je moment kada su vernici potisnuli upravo te napadače koji su bili u uniformama, a kasnije su oni i preuzeli, uspeli su da preuzmu tu crkvu. To nije prva crkva, ovo je već ko zna koja. Ukradena su dokumenta, ukraden je novac. To je toliko, tako jedno nepoštovanje da prosto čovek se zapita gde nam je, gde je ljudskost se izgubila. Ali to je upravo u agendi koja dolazi sa zapada i to je samo jedna od... Iz Grčke. Tako je. Samo jedna od, da tako kažemo... Lepo ste rekli, evo šta je bilo u avgustu. Mera koja se događa, rat u Ukrajini između ukrajinske vojske i ruske vojske, samo jedan od elemenata ima tu verskog karaktera koji na globalnom nivou ima ekonomskog, da ne kažemo energetskog. Znači sve je to uklopljeno u ovu priču, a događa se i prelama se kroz tu tačku u Ukrajini. Vidimo, donosi Zelenski odluku da pravi neki plan pobede u pet tačaka i da je predstavlja po svetu. Zašto se nije setio u Švajcarskoj kad su zadnji put održavali sastanak, naravno bez Rusije, gde su se kao trudili da pronađu neki mir i neko mirno rešenje, a nemate drugu stranu koja je u sukobu i koja je u svakom slučaju jača i pobeđuje na frontu i to se vidi. Bez koje nema rešenja. I bez koje svakako nema rešenja, ali Ukrajina svakako nije ni deo rešenja, nju niko ni ne pita u ovom slučaju, niti ona može da donosi nikakve planove pobede i te tačke što su iznete su više nego kako i Zaharova iz Ministarstva spoljnih poslova ruskih lepo rekla, to je spisak lepih želja njegovih, ali suštinski nema nikakvih osnova. A još je smešnije, moram samo jedan detalj koji je ovde bio, gde se Zelenski žali na 10.000 severnokoreanaca koji treba da dođe. Znači, kao da treba da ih dođe 14 miliona, pa će sad nešto spektakularno se dogoditi. A koliko je plaćenika došlo u Ukrajinu? Takav podatak prvo ni ne postoji. Znači, niko ne zna da li je to tačno, nije tačno i tako dalje. A onda se nema nikakvih problema sa, ne znam, povećanjem ruske vojske od 300, 400, 500 hiljada vojnika, ali se problem nekih 10 hiljada koreanaca koji su uzgred i izmislili u svojim propagandnim pamfletima. Tako da, sam taj detalj je prosto nevjerojatno, jer oni pokušavaju sad da uvuku i druge države koje su van tog sukoba, a koje politički podržavaju Rusku federaciju u odbrani svojih nacionalnih interesa. Ukrajina van NATO-a je bila interes Rusije i pre ovog sukoba, a to je bio interes ukrajinskog naroda, ako zanemarimo sve, da su bili pametni kao što nisu i da nisu ulazili u ovaj sukob, bilo bi mnogo bolje da su radili na svojoj ekonomiji i te pare što su uložili u, praktično na oružanje i u rat i ceo svet što ulaže. Ali naravno, to nije interes. Mislim, nije poenta bila da Ukrajina bude bogata zemlja obzirom na sve resurse koje posjeduje, nego upravo da bude ona zemlja koja će probati Rusiju da... ne možemo kažemo uništi, ali prosto ja ne verujem da je neko mogao da veruje da Rusiju može da uništi. Ali da je načine da je probaju politički, jer kao što je iz davnih vremena rečeno, Rusiju možete samo uništiti iznutra, ne možete uništiti napadom bilo koju spolja. To se vidimo. To su i, nažalost, pokušavali, ali FSB je radio i radi fantastičan posao, upravo to. Gospodin Stičević, evo, ako ste želili da prokomentarišete ovu bruku i sramotu koja se odnosi na napad i krađu na pravoslavne crkve i ono što je... Nakon toga bih eto volila i da čujem komentar. Juče su se u Berlinu našli za jednim stolom petorica, jel? Ljudi koji sama njihova imena i prezimena već nama ovde u Srbiji izazivaju neku vrstu reakcije. Biden, Scholz, Macron, Starmer, ne znam da li sam, eto, fali mi jedno ime, možda i zapravo njih četvorica, ali oni su se svi juče sastali u Berlinu, evo nanose, sastaju sa Zelenskim i glavno pitanje je ono šta je rečeno u javnosti, a ono šta je dogovoreno iza kulisa. U ovom planu pobede koji ćemo čuti kasnije je Zelenski pominjao i tajne anekse.
I upravo ti tajni aneksi su možda i najveću znatiželju probudili u javnosti, jer ne znamo šta se iza toga krije. Da li postoji ikakva mogućnost zapravo da sve ono što oni dogovaraju prvo bez Zelenskog, a onda i sa Zelenskim, ali iza kulisa, se odnosi na ono o čemu su govorili ranije, to je dozvola da se gađa ruska teritorija dublje, naravno, nego do sada. Da, pa najprije da kažem par reči o ovome, o ovoj strašnim scenama koje smo vidjeli u Ukrajini sa crkvama. To je preko 1500 crkava već oteto. Ono što je jako važno, to što mi stalno zaboravljamo, da to nije... Prvo, ovaj rat nije običan rat, on je hibridni. Ja sam dosta puta govorio o tome, evo sad treba da im izađe nova knjiga o tome. Znači, retko kad u istoriji, praktično nikad u istoriji, nije ovoliko svet bio globalizovan i nije jedna stvar utjecala na drugu. Tako da, iz tog razloga mi vidimo da je, na primjer, dizanje u vazduh u vodu, jel, severnih tokova 1 i 2, u stvari bio akt vojni protiv fronta koji je 3000 km daleko u Ukrajini. Dešavanja u Nigeru, na primjer, se također tiču Francuske, koja opet treba da pomaže Ukrajinu. Tako da mi na osnovu svega toga vidimo i jedan od frontova je religiozni front. Ono što nas kao Srbe treba najviše da interesuje, a to je znači uloga Grčke crkve u celoj ovoj stvari koju mi vidimo, jer mi ovo gledamo već dve godine i užasavamo se, ali stalno smo negde sa nekom mišlju, to je negde daleko i to nama ne može da se desi. To nama vrlo lako može da se desi, jer je sve postavljeno već godinu i po dana, dve godine od rezolucije Evropskog parlamenta protiv Ruske i Srpske crkve. A u Crnoj, ja se izvinjam, u Crnoj Gori se i dešavalo. Znate, u Crnoj Gori... Bogu hvala onog naroda tamo koji je onako hrabro. U Crnoj Gori smo dobro prošli. E sad, znate, ima jedan, ja evo sad sam baš pre neki dan gledao, napravljen je 2019. godine, u leto je bio summit NATO-a i oni su dogovorili da će od tada biti moguće formirati civilno-vojne centre NATO-a za hibridne pretnje uz državama članicama, tako se zove. Neki čist ili tako nešto. Hybrid threats. Ono što je zanimljivo, zanimljivo je da je takav i prvi takav centar formiran u Crnoj Gori u novembru 2019. godine. Postoje još dva događaja koji se tiču crkve u Crnoj Gori 2019. godine. Jedan je odmah posle tog formiranja, a to je prvo transgender krštavanje i čime je naša pravoslavna crkva priznala transgendere. A taj događaj koji je u stvari istorijski, jer su ga objavili sve televizije, jer je sa blagoslovom mitropolita, znači devojka koja je izjavila da bi ona htela u budućnosti možda da bude muškarac, krštena je kao muškarac. To se nikad u istoriji nije dogodilo i to je znači promjena kanona. Da bi se taj događaj pokrio medijski, donet je zakon kojim se uzimaju crkve, koji je izazvao onda litije i tako dalje. Posle određenog vremena režim je popustio i tako dalje, ali sad mi kad pogledamo iz ove perspektive, posle 5 godina, mi vidimo da je onaj glavni događaj ostao. Znači, niko nije ukinuo mogućnost da se devojke krštavaju kao muškarci, što će reći i obrnuto, muškarci kao devojke, pre promjene pola, u toku promjene pola i tako dalje. I to je u stvari hibridna operacija. Koja je, znači, to će nama da se, ovo što mi gledamo, najverovatnije će se dešavati. Možda ne odmah u Srbiji, ali u Hrvatskoj, Nemačkoj. Ne verujem da su ljudi u Srbiji, baš mi smo nekako patrijarhalno vaspitani, ipak smo i pobožni i vernici i verujem da ima pametnih ljudi u Srbiji koji neće dozvoliti tu vrstu manipulacije Zapada. U redu je sloboda i demokratija, ali prosto kada dođe do zloupotrebe istih tih vrednosti, onda narod mora da reaguje. Šta se dešava sa našim eparhijama koje su u zemljama Evropske unije? U Hrvatskoj, u Sloveniji, u Nemačkoj, u Austriji. U svim tim državama Srpska pravoslavna crkva, na primjer u Nemačkoj, čak nema ni pravo javnosti. To znači ona nije u potpunosti priznata. Morat ćemo i već duže vreme dogovaramo jednu celu emisiju posvećenu upravo toj temi, jer toliko toga treba reći i ta tema zaista zaslužuje dosta vremena i dosta duboke analize i naravno naše pripreme, tako da, ali naši gledalci zaslužuju da na 2 sata dobro izanaliziramo dešavanja, ne samo na Balkanu, već u celom svetu. Evo da se vratimo Zelenskom, da se vratimo tom planu pobede koji je i Orban okarakterisao kao plan na koji se on naježi.
Evo da čujemo šta je rekao juče, isti taj plan pobede Zelenski predstavio u svom parlamentu, a danas je predstavio u Briselu. The victory plan is a bridge to a successful second peace summit. You can help make this a reality. And this will protect not only Ukraine, but also Baltic states and Nordics and Poland, Balkans, other regions, other partners, which are in Russian sites. We propose placing on Ukrainian land a deterrence package that would either force Russia to participate in real peace negotiations or allow for the destruction of their military targets. It's the peace through threats approach for this point. It is about the appropriate missile package. Putin just must see that his geopolitical calculations are worthless, and an invitation now with membership later will have no political cost. It's a strong decision that requires nothing but determination. If we start now and follow the victory plan, we can end this war no later than next year. Dear friends, I presented the victory plan to our Parliament, our people, and I have their support. And I think it's so important to have unity in our country. The goal of the plan is that it strengthens not only Ukraine, but also our entire community. Your unity is also a weapon, and it's a weapon that means one thing for all of us, safety. Together we have saved thousands of Ukrainian lives and proven that war in Europe will not benefit the aggressor. We are on your side for as long as it takes, and for whatever it takes, we know that you need more support, more military support and more financial support. No, this is urgent, this is needed, and we will have a good discussion to see how we can speed up, how we can make more efforts for more immediate support for the people of Ukraine from a military point of view, from a financial point of view. Da, evo, kada predsjednik Evropskog saveta kaže javno u prisustvu Volodimira Zelenskog da će Evropa pomagati kad god i koliko god treba, kako vam se čini ta izjava s obzirom na to da raspoloženje u evropskim državama, pričamo o raspoloženju stanovništva, je u toj meri visoko da su mnogima pozicije na vlasti upitne. Dakle, Nemci apsolutno nisu za ovo što se dešava, za učešće Nemačke i slanje njihovih vojnika i oružja, i to Šolca i tekako politički i političku poziciju može da uzdrma, i videli smo evo sad na pokrajinskim izborima. Da li je to realno kada Evropa obećava bezgraničnu i bezuslovnu pomoć? Pa, u suštini jeste realno. S aspekta agende koje oni sprovode, to jeste realno. Oni to sve vreme i rade. Ima nekih manjih otpora na tom planu, ali suštinski sve ono što se zacrta sa one strane okeana, to non stop govorim, znači Englezi i Amerikanci su ti koji rukovode ovom operacijom, Evropljani su izvršioci. I tu se pokazuje da nisu sam, da afričke zemlje, evo malo pre smo spomenuli i Niger, da se ono oslobađaju ovog novog kolonijalizma od Francuza konkretno u tom slučaju, ali da se Evropa nije, iako misli da je nezavisna svaka zemlja ponaosob, ali očigledno nije. Oni u jednom danu donosi pet zemalja, donosi identičnu odluku po pitanju Ukrajine, što znači da tu nema nezavisnosti, nego ok, ima koordinacije, izuzetne, ali koordinacije po komandi. Znači, nisu one same sele pa se dogovorili pa bi to mnogo duže trajalo. Ne, nego su dobili komandu šta treba da urade, oni su to uradili, s tim su završili i idu dalje. Manje zemlje u Evropi su mnogo komotnijem položaju jer one ne daju veliku pomoć jer i nemaju šta suštinski nešto veliko da daju ukrajinskoj što vojsci, što da prilože ekonomiji kroz neke finansijska davanja, ali videli smo da su sve te, na primjer, zemlje koje okružuju Ukrajinu zabranile prolaz poljoprivrednih proizvoda koji su bili izuzetno jeftini i praktično su narušavali njihovo tržište. Tako da, dosta oni vode računa, naravno, posle ove 2,5 godine vode računa i sad žele i da vrate te ukrajinske izbjeglice, pogotovo sad Poljaci, to su posljednje informacije dolaze iz Poljske da poljski narod je izuzetno besan kada gleda ukrajinsku omladinu
koja se vozika po poljskim gradovima i uživa u noćnim klubovima i barovima sa skupocinim automobilima. Pita se kako, zašto, zašto oni krvare i daju svoj novac za Ukrajinu, a s druge strane ti koji bi trebalo u suštini da krvare. To običan svet tako posmatra. Političari to posmatraju skroz drugačije, kao što smo videli ovdje jednog političara koji nije izabran ni od koga, u smislu naroda i izbora, nego je izabran od jedne interesne grupe koja je odredila. Svi ti evropski političari nisu dobili poverenje ni nekakvim izborima. Vi u našoj zemlji, u Italiji, imate političare, da sad ne ređem redom, imate ljude koji su dobili izborima. Evropski su totalno jedan drugi koncept i naravno sprovode američku politiku. Nemačka politika je nezavisna samo do onog momenta dok nisu američki interesi ugroženi. Od tog momenta spoljna politika Nemačke prestaje da postoji i sprovodi se isključivo ono šta Sjedinjene Američke nalaze. To je najveća kolonija Američkoj Evropi. Tako je. I sada imate situaciju da gledamo taj plan, da gledamo želje jednog čovjeka koji je praktično igra ulogu života. On kao glumac je postavljen, čak je ime promenio, ali naravno ne zove se Volodimir, čovjek koji dolazi iz Krivog Roga, iz rusko-jezičkog područja, koji je kome je maternji jezik ruski, jer ukrajinski nije ni znao do pre koje godine, učio ga je čak da bi mogao da se obraća ukrajinskom narodu, a obzirom na sve zabrane koje su uvele i za ruski jezik i za ruski govor na teritoriji Ukrajine, onda možete da mislite šta je taj čovjek sve spreman da radi, šta je radio pre nego što je postao predsjednik, kad pogledate sve one snimke. Identitet i sve ostalo. Apsolutno. On je također neko ko samo sprovodi ono šta je agenda. Ta agenda je, evo, videli smo upravo u tim njegovim rečenicama kako je opisivao Rusiju u odnosu na nordijske, na baltičke, na balkanske zemlje. Da, čak i pomenuo. Rusija je bacila oko na sve ovo. Znači, to vam je retorika 50. i 60. godina iza Gvozdene zavese, kada su se SSR optuživao da su tamo neka čudovišta, da tamo su ubice. Meni je nevjerovatno da bilo ko uopšte veruje da Rusiju interesuje teritorija. Ali pazite, sve vreme optužujući rusku stranu, nekada SSR, sada Rusiju, ali šta pritom rade? Dok sve vreme optužuju, satanizuju, demonizuju, kako god hoćete, oni naravno zabranjuju demokratski medije, kad kažem demokratski, jel? Zabranjuju sve medije da ne može s druge strane doći bilo kakva informacija koja bi bila suprotna. Samo ipak tehnologija je malo napredovala. Naravno, zapadni mediji nisu bili tu kada su oni maltretirali rusko stanovništvo. Nijedan zapadni medij u Donbasu nije došao. Zapad mediji jeste. Jesu bili, ali nisu izveštavali o tome. Izveštavali su o nekim drugim poljoprivrednim stvarima. Pa kažem, nisu bili tim povodom. Sad sam htjela baš da pohvalim i da kažem, to je svetla tačka novinarstva. Ja se malo šalim na tu temu, ali mislim, to uopšte nije za šalu. Tako je bilo i 90-ih kod nas, identično. Mi smo kao narod demonizovani na ovom prostoru i dan danas trpimo posljedice toga. I sad, šta je? Imate, to su svetski mediji koji su, da tako kažemo, iz demokratskih država. Ali ta demokratija je odavno već prestala da bude demokratija koja ikad i bila, i ona je samo sredstvo. Dobila je težinu. Sredstvo za kontrolu i manipulaciju u svim ostalim državama koje treba da se ponaša onako kako oni odluče. Jer ako Sjedinjene Američke Države obaraju vlade širom sveta koje im se ne sviđaju ili koje rade protivno njihovim interesima, ako finansiraju ogroman broj terorističkih organizacija... A to su i bezbednostne snage i strukture države dužne. Kako je uopšte došlo do toga da se Šahovsko polje postavi tako da oni imaju mogućnost da obore vladu? To je, opet kažem, zadatak za bezbednostne strukture unutar svake države. Koliko će i kako će se oni uvući? To je bilo i kod nas. Evo, juče je to bilo. Dakle, jeste, apsolutno. I to je ono što se, nažalost, dešava u svim evropskim državama gde upravo se milioni dolara odvajaju, upravo iz Amerike, da se finansira ta prozapadna opozicija. Ali ono što jeste dobro jeste da postoje države Evrope koje su to uvidele na vreme i koje ne dozvoljavaju amerikanizaciju. Ima ponekih lidera suverenista koji žele da svoj narod zaštite upravo od takvih pojava. I malo pre spominjali ste ove transrodne pojave. Vi ste imali u Gruziji jednu promenu. Onog momenta kada je vlada dotične zemlje želela da zaštiti narod od propagande, oni su to nazvali
potpuno im narušavanje demokratije, do toga da im uvode sankcije. A pre toga su sve te nevladine organizacije, ali su pre toga Gruzici zabranili i nevladine organizacije, to je podveli ih pod američki zakon, kako je i u Americi to davnih dana formulisano. Oni su im izazvali nemire koji su trajali, nasilne nemire koji su trajali nedeljama i zamalo srušili vlast u toj zemlji. To što ste pomenuli sad nevladine organizacije, to je tek posebna tema i tu bi trebalo dosta pooštriti kontrolu ko, kako, zašto i odakle toliki novac i kuda taj novac dalje ide, ali to je tema za... Još bitno je šta oni konkretno rade zbog toga. Tako je, upravo to. Evo da čujemo mi najnovije generalnog sekretara NATO alijanse, Marka Rutte je danas imao jednu vrlo interesantnu izjavu koja bi, čini se, trebalo sve da nas zabrine. Da poslušam. Yes, in the future NATO will have as a 32 or 34th member, we will have Ukraine. At the moment, it seems that it will be Ukraine as number 33, but maybe somebody else pops in front of him. But Ukraine will be a member of NATO in the future. That is what we decided in Washington. So the question is not about the timeline. We are in this, if necessary, for the long haul. And obviously, we want to be in a place where Zelensky and Ukraine, from a position of strength, is able to start talks with Russia. But till that moment comes, he can count on continuing support, and Putin cannot count on us letting go of that support. Well, all evidence is that Belarus, that Minsk, is supporting Russia in the war effort with infrastructure, with territory, and at a cost for your population, for the Belarusian population. I mean, Belarus clearly is not doing this from a position of strength. And that means that it is hurting the country. It's not helping you, and it is helping and supporting Putin in the war effort against Ukraine. And this has got to stop. Evo, prvo što ću vas pitati, ovo smo već čuli da provociraju sa tim da će Ukrajina kad tad postati NATO članica, ali ovo sad što rade sa Belorusijom i ovo što nažalost optužuju na taj, što imaju opet taj sistem dvostrukih standarda gde ceo svet može da ratuje protiv Rusije, a Belorusija ne može da ni javno podrži, a kamoli vojno. Da li se ovde veštački stvara atmosfera uvlačenja drugih država i potencijalne eskalacije sukoba u Evropi da dođe do tog proksi ratovanja sa još više država? Pa naravno, znate, ovo samo sumanuto pričanje ovog čoveka je samo pokazuje koliko oni počinju da gube kontakt sa realnošću. Ovde, ne znam da li, čini mi se da nije baš najbolje prevedeno, on je konkretno rekao sa pozicija sile. Znači, to je njihova ideja. Oni stalno nastupaju da su oni, da imaju snagu i sa pozicija sile. To više nije slučaj. Znači, i... To samo govori o tome da ništa se neće... Nismo razumeli, evo, dobro ste taj moment istakli. Šta je u stvari njihova ideja i cilj? Da se ojača ukrajinska pozicija, da bi sutra kada dođe do mirovnih pregovora Ukrajina bila, šta, u moćnijoj i boljoj poziciji, jer... Ne, znači šta, njihova pozicija... Šta im je ideja uopšte? Njihova pozicija je potpuno drugačija. To, znači, nema veze sa time. Jedno su priče o ovih ljudi koji su glasnogovornici, koji... Samo pričaju šta im se kaže kao ovaj Rute. Ovdje je ideja da se nametne narativ. Narativ je osmišljava 77. brigada engleske vojske koja je u jugozapadno od Londona. Ona osmišljava upravo te narative koje posle se lansiraju kroz sve moguće medije. Jedan narativ je bio da će rat biti gotov za 3 dana. Pa onda kad nije bio gotov za 3 dana, onda ćemo, eto kao Rusija je slaba. Pa drugi narativ je da oni ratuju sa Putinom. Oni odavno ne ratuju s Putinom. Nekad davno je možda počeo rat. Sada oni ratuju sa celim slobodnim svetom. Bilo je prvo sa Putinom, onda je bilo sa Rusijom. Rusija je postigla mobilizaciju unutrašnju. Sada su već i Kina, i Severna Koreja, i Iran, i sve slobodne zemlje, preko 30 zemalja u redu. Oni ratuju sa zdravim razumom u celom svijetu. Lepo ste, samo ću da vam ovu rečenicu, mada verujem da ste pročitali, negde dopunim ovo vaše izlaganje, pa ću vas zamoliti da nastavite, ali Podoljak je danas rekao, evo sad ću baš da citiram, Rusija, Iran i Severna Koreja su strateški agresivan kartel koji je stvorio sukob u Ukrajini.
Naravno, i Srbija je agresivna. Trebamo reći up, bravo, to je tačno. I Srbija je agresivni kartel, i Republika Srpska je agresivni, svi su. Ne, ali on je rekao jednu, u drugom delu rečenici, jednu veliku istinu. Upravo taj sukob koji ste vi nametnuli je ujedinio mnoge države koje do tog trenutka uopšte nisu imale vojnih tendencija. Naravno, znači, mi je evo malo pre bilo reći o severno-korejskim vojnicima, pa mi treba da se setimo uvek i svojih momaka koji su, naših Srba koji su u Donbasu već 15 godina. Tako je. Znači, koji brane boje Srbije. Znači, mi ovdje možda to nismo, oni nisu priznati i tako dalje, ali jednog dana kad će to biti, znači, ceo normalan svet se sada ujedinjuje. Svako na svoj način, koliko može. Neka država prestane da izvozi uranijum, neka država prestane da izvozi nešto, neka država se oslobodi dolara iz svojih rezervi. Znači, svi polako napuštaju taj totalitarni sistem, a ovo je sad pokušaj da se nama nametne njihovo gledanje na stvari. Kako Zapad gleda na stvari. Nas to uopšte ne zanima. Znači, treba držati svoj narativ. Naš narativ je vrlo jasan. Nema Zapad pravo da nama propisuje kako ćemo da živimo. I nema nikome pravo da propisuje. Ukoliko ovo što smo malo pregovorili o nemačkim radnicima i ljudima u Poljskoj i u Nemačkoj, znači, pojavila se jedna priča neki ura patriote, takozvane, kako to zovu u Rusiji, znači, priprosti ljudi koji pokušavaju da banalizuju patriotizam, oni su rekli kao, a zašto mi sad gađamo energetska postrojenja u Ukrajini, pa ostavljamo civile bez struje. I onda je, normalno su ljudi objasnili, ne, oni žele Evropu, evo im Evropa, to je Evropa. Znači, Evropa im neće pomoći i Evropa će dobiti Evropu. Znači, dobit će i nezaposlenost, dobit će i građanske ratove, dobit će i građanske buntove i sve ostalo. Znači, ti ljudi su odlučili svoj put, mi, naravno, možemo samo da žalimo. Ali ne treba mi da se sad tu mnogo, da imamo neku dilemu oko svega toga. To je rat. Oni su nas ubijali 99. I neće oklevati da nas ponovo ubijaju. Mi smo njima, u njihovim očima smo mi za njih neprijatelji, svojim slobodarskim duhom, i Rusi su njima neprijatelji svojim slobodarskim duhom. Naravno, treba slomiti kičmu toj hidri koja želi da obuhvati ceo svet. Niko nije tražio rat. Nismo ni mi tražili 99. godine rat. Nismo ni 91. tražili rat. Samo smo tražili da naš narod živi u miru. Ovo što smo govorili o nevladinim organizacijama. Pa jesmo mi otvarali nevladine organizacije u Americi ili u Francuskoj ili u Nemačkoj? Ili oni finansiraju nevladine? Treba jednostavno doneti, Republika Srpska je baklje slobode sa svojim predlogom zakona o nevladinim organizacijama. Jer s kojim pravom neko može da uređuje u mojoj kući? Znači, ja se konkretno time bavim, pa sam možda malo ovako... To nas baš dotakla gde treba, da, ali to tema nevladinih organizacija isto zaslužuje. Znači, ja se godinama time bavim, ja imam spiskove, znači, pravimo, Rusi su počeli to i evo sad sam se i ja uključio, pravi se kartografija tog društvenog medija, znači, koliko ima nevladinih organizacija, ko ih finansira, odakle ih finansira. Kad vi napravite tu mrežu koja je monstruozna, to su milijarde dolara, koje idu kroz kaskade, tako se i zovu, kaskadni efekti, operacija bazirana na efektima. Jeste malo komplikovano, ali kad se malo čovjek udubi, znači to je novac koji se od američkih poreskih obaveznika dobija, pa se prebacuje na međunarodne fondove, takozvane grant operatere, pa oni prebacuju velikim grant organizacijama u Evropi, koje onda nalaze male organizacije u ovim svim zemljama u celoj Evropi, znači, uključujući i Kazahstan. Nemojmo da mislimo da je to samo Srbija. Bili su i u Rusiji do pre godinu dana. Bili su i u Rusiji. Znači, to je jedna temeljna promjena do koje ćemo i mi doći ovdje. Najverovatnije vrlo brzo. I moramo doći. Jer je potpuno jasno da u ovom trenutku mi ne možemo biti suvereni, ne možemo donositi odluke ukoliko neko non-stop plaća i na društvenim mrežama neke botove i stvara nevladine organizacije, onda te nevladine organizacije stvaraju neke probleme, onda te probleme osvetljavaju... Pa i ljudi koji su u tim nevladinim organizacijama, ko su, šta su, odakle su došli, gde su se obrazovali... To su ove promjene o kojima sam govorio, znači dubinske promjene u ruskom društvu. Znači, ili primaš pare iz inostranstva? Nema problema, dobijaš status inostranog agenta. Gdje god se pojaviš, ispod tvog imena ne piše kao ovdje pogrešno moje prezime, nego napišu pravilno prezime i napišu... Molim vas, sugerišite gdje smo pogrešili u... Stojičević. Evo, odmah ćemo promijeniti i ispraviti tu grešku. Nemojte nam ništa strašno, već sam navikao. Znači, svi ljudi koji dobijaju pare iz inostranstva dobiju naziv strani agent. To ništa nije...
Znači, samo da se zna, kad čovjek istupa i kad kaže... Da zovemo stvari pravim imenom. Ne zovu se... Kad on tako nastupa, onda se od njega pravi žrtva ili nešto tako. Pa onda njemu pomaže mediji koji dobija pare iz inostranstva. Taj mediji također dobije naziv strani agent i onda ljudi znaju s čim imaju posla. Nema smisla da neko plaća, na primjer... Znate, evo, danas sam gledao, bio sam šokiran. Slučaj iz Rusije. Čovjek je na frontu u Donbasu već 2 godine. Neka nevladina organizacija koja dobija pare iz inostranstva, iz Amerike, je njegovu ženu uhvatila u svoje neke mreže, pošto ona žena sedi kod kuće, i slala je na neke obuke. Obuke samostalnosti i samorealizacije. Posle godinu dana, naravno, isprali su joj mozak. Ona sad traži razvod, traži da uzme decu. Ovaj čovjek tamo na frontu, mislim, samo što ne pogine. Da. I čovjek logično kaže, a ko sad čuva naše porodice tamo od toga? Ne može jedna obična žena ili jedan običan mladi čovjek ili neko dete ili tinejdžer da se bori protiv tima psihologa i marketičkih stručnjaka koji organizuju kampanju protiv njega. To je suviše komplikovano. To ste lepo rekli, to nažalost postoji kod nas. Poznajemo žene koje su izašle u javnost i na izgled bezazlene organizacije i konkretne brendove, ali i pokrete koji se tiču tog novog doba. Evo, ja ću iskoristiti tu reč. Svi imaju svoju funkciju. Koliko god ona u početku bila nevidljiva, ali svaka od njih ima svoju funkciju. I koordinirani su, to je ono što je najvažnije. Pošto ima jedan centar iz koga se, onda se koordinira, pravi se na jednoj strani jedan informacioni povod da bi on odvukao pažnju, onda se prave neke druge promjene i ide se na to da se društvo i da se pojedinci u društvu dezorijentišu. Da oni više ne znaju šta je pravilno, šta je nepravilno, šta je realno. Ali se i često takvi ljudi guraju da se infiltriraju u pozicije vlasti i u poziciji vlasti. Svuda ih ima. I u svim zemljama. Ne govorim sad ni za jedno specifično. I od najnižih do najviših nivoa. Prosto ih gaje da bi došli do najviših nivoa. I to da, od školske pričali smo, da, pričali smo o Nemačkoj i pominjali smo Nemačku. Evo, pre nego što je Scholz doputovao u Brisel, on je ispred Bundestaga još jednom nedvosmisleno ponovio da Nemačka podržava Ukrajinu, da čujemo tu izjavu, pa ćemo nastaviti razgovor. Diese Zeitenwende braucht eine klare, feste Antwort. Wir unterstützen die Ukraine und werden das so lange tun, wie das notwendig ist. Deutschland und die USA sind die größten Unterstützer der Ukraine bei Verteidigung ihrer Souveränität und Integrität und ihrer Demokratie. Und wir werden das weiter bleiben. E upravo ovaj govor i generalno ponašanje i učestvovanje Nemačke u sukobu sa Rusijom je i tekako komentarisao, ali i kritikovao glavni kandidat za kancelara Nemačke i lider opozicije Friedrich Merz, koji je negde predložio da Rusiji treba postaviti ultimatum. Da čujemo šta je on rekao, pa ćemo i da komentarišemo upravo koliko je to realno. Zu sagen, dass wir nicht länger akzeptieren, dass er zivile Infrastruktur, Krankenhäuser, Kindergärten, alle zivile Infrastruktur dieses Landes wahllos bombardiert. Und wenn er das fortsetzt, in großer Übereinstimmung in Europa entschieden wird, dass die Reichweitenbegrenzung für die Waffen, die die Ukraine hat, jetzt aufgehoben wird. Herr Bundeskanzler, Sie sind auch persönlich mit dafür verantwortlich, Sie sind auch persönlich mit Ihrer Haltung dafür verantwortlich, dass die Ukraine gegen Putin mit einer Hand auf dem Rücken kämpfen muss. Das geht so nicht weiter. Und wenn Putin das nicht akzeptiert, dann muss der nächste Schritt erfolgen und ihm gesagt werden. Wenn er nicht innerhalb von 24 Stunden aufhört, die Zivilbevölkerung in der Ukraine zu bombardieren, dann müssen aus der Bundesrepublik Deutschland auch Taurus-Marschflugkörper geliefert werden, um die Nachschubwege zu zerstören, die dieses Regime nutzt, um die Zivilbevölkerung in der Ukraine zu beschädigen und zu bombardieren. Da, Taurus-Rakete su ključni faktor za
jel, rešenje ovog sukoba. Kako ovaj čovjek koji je, on je kandidat, jedan od glavnih pretendenta za mesto kancelara Nemačke, inače je lider opozicione partije Hrišćansko-demokratske unije, tako se zove, jel, ta stranka. Prvo, u kojoj meri se ovakva izjava može povezati sa nazivom i samom strankom iz koje on dolazi, jer ovo je jedno ratno huškačko motivisanje pre svega Nemačke da se malo aktivnije priključi. Da li je Nemačka uopšte u stanju da na bilo koji način pomogne Ukrajini, pogotovo ako uzmemo u obzir da se sada negde iz možda moralnih razloga Izraelu osmehuju, nude pomoć, nude apsolutnu podršku i negde i svoje građane uveravaju da je to neophodno. Jel? Da li su oni sposobni za ta dva najveća sukoba trenutno u svetu? Pa izuzetno su zanimljive obe ove izjave. Znači i Šolcova, koja je čak i u njegovoj izjavi postoji jedan segment gde on priča o demokratiji u Ukrajini. Znači, mi imamo situaciju da je u Ukrajini oteta praktično crkva, ukinuta crkva, otimaju se verski objekti, ukinut je jezik kojim govori, pa mislim, većina stanovništva, ako ne računamo zapadnu Ukrajinu, koja također govori ruski, ali ajde da ne računamo taj segment. Znači, opet veći deo Rusije, ruše se spomenici kulture, prosto je neverovatno povezivati situaciju na terenu i samu tu izjavu Šolca o demokratiji. Naravno da će oni davati izjave da će pomoći Ukrajini koliko god je to potrebno i do kad god je to potrebno, to jest dokle je potrebno. Tu se krije i taj jedan segment jer u jednom momentu to neće biti potrebno i onda naravno više neće biti ni potrebe za pomaganjem Ukrajine. A taj će svakako trenutak doći. Malo pre ste spominjali neke tajne dogovore i pregovore ove četvorice ljudi. Tu se više stvar tiče plena. Jer sve što, pa se samo vraćam, a u skladu je i s onim što su govorili, zašto? Zato što sve ovo što je dato Ukrajini, to nije pomoć koja je poklonjena. Sve to mora da se plati i to izuzetno skupa pomoć. Znači, ne da nije nikakva donacija, nikakvo pomaganje, nego upravo zaduživanje u enormnom obliku kako bi preuzeli sve moguće... Zaduživanje Ukrajine ili cele Evropske unije? Šta kažete? Da li je to zaduživanje samo Ukrajine ili cele Evropske unije? To je prvenstveno zaduživanje Ukrajine. Znači, ukrajinske teritorije i njihovih resursa koji su izuzetno bogati i veliki. Danas smo svedoci da se ukrajinska zemlja koja je izuzetno plodna odvozi kamionima prema Poljskoj. Mogu li da obavežu Evropsku uniju da učestvuje u tom, u toj nekoj, u tom obnavljanju zapravo, u vraćanju tih kredita? Da li na neki način mogu da nateraju Evropu da, Evropa da ona bude u stvari odgovorna, za, da ona bude dužna i u obavezi Evropa da vrati sve već te pare? Daje novac. Daje Ukrajini, da. Tako je. Ali Ukrajina to mora da vrati svojim resursima, svojom zemljom, svojim rudnicima, svojim bogatstvima. I svakako će jednim delom vratiti samo pod uslovom ukoliko Rusija ostavi bilo koji deo teritorije sadašnje Ukrajine nezaštićenim i nepokrivenim. Jer onaj deo koji prelazi pod, što se kaže, pravni status Rusije, to jest Ruske federacije, on naravno nikada ništa neće morati da vraća, niti je obavezan u bilo kom smislu. A što se tiče ovog opozicionog, on je tek posebno zanimljiv, ko čak ima malo tu onako hitlerovsku gestikulaciju dok izgovara ove onako oštre reči gde prosto zamera blag stav Šolca da to mora bude mnogo žešće, mnogo jače i da se eto te Taurus čuvene rakete koje nisu baš toliko isprobane na ratištima, pa eto možda bi mogle i one da se isprobaju i to baš na Rusima. I sad pričaju kako treba dati Putinu ultimatum da ima 24 sata da on donese odluke da prestane da bombarduje ukrajinske gradove i civilno stanovništvo, a svi dobro znaju čemu služe i ti dronovi i te rakete i šta oni najčešće pogađaju. Da, tačno, pogađaju oni nekad i vojni objekat i infrastrukturni objekat unutar Rusije, ali su do sad statistički najčešće pogađali civilne ciljeve. Civilne ciljeve po Donjecku nisu gađali Rusi sami sebe. Po Belgorodu, koji je na teritoriju Rusije, nisu gađali Rusi.
Ali, naravno, to je taj narativ o kome govorimo. Isto sad kao što govore veliki napad Rusije na bolnicu koju su sami oni izveli. To smo te kasnije dobili dokaze koja je raketa. Takvih je... operacija je bilo naravno, mnogo, da. Naravno, u pokušaju. Ali evo, moram samo da se nadovežem i vas, gospodin Stičević, da pitam za ovu izjavu, ali ono što nismo čuli da je izgovorio gospodin Merca, svakako je rekao, jeste... Scholz ne treba da se plaši Putinovih nuklearnih pretnji jer je strah, to govorim vama jer vi ste pisac, ovo je onako baš u tom stilu i izjavljeno, pozvao Scholza da se ne plaši Putinovih nuklearnih pretnji jer je strah, po njegovim rečima, majka svake surovosti. Evo da nam objasnite u stvari, to je trebalo da motiviše Scholza da postane oštriji. Jel, u stavu? Pa da, znači, oni sad imaju tu ideju da će, na primjer, napraviti neku... komediju od demokratije, pa će, ne znam, neke partije, manje partije u Evropskoj uniji, u njihovim parlamentima, terati vlasti da više. S obzirom da sve to ništa nije izabrano, znači, cela evropska birokratija je imenovana faktički, oni se biraju u onoj školi mladih lidera Soroševoj i imenuju se. A onda treba da im se da neki legitimitet time što će nacionalni parlamenti nešto donositi i negde se nešto razgovarati. Ceo taj narativ je otišao u prošlost. Znači, nema govora. Rusija ove dve godine, ako ste malo obratili pažnju, iza ovih vesti sa fronta, znači, ruska vojna industrija je izašla na 100% kapaciteta. Tamo se radi u tri smene. Svima je jasno da ovaj rat neće se završiti u Ukrajini. Da li će on preći u Evropu? Da li će se desiti ono što su Rusi još negde početkom specijalne vojne operacije u maju 22. rekao Oleg Matvejčev iz administracije predsjednika. Samo to nije bilo mnogo javno. On je rekao, pa mi treba da denacifikujemo i druge države. Gde je ta nacifikacija? Pa ona je u Estoniji, u Litvaniji, u Latviji, u Poljskoj. U kanadskom parlamentu mi imamo SS-ovce kojima se tapše i kojima se... Da, isto vrlo interesantno. Ordenje dodeljuje. Dodeljuje ordenje. Jeste. Mi ovde imamo u Srbiji... čak crkvene velikodostojnike koji negiraju nacizam ustaški i negiraju žrtve srpske. Znači, tog nacizma ima u raznim oblicima, u raznim državama. To jednostavno treba sve iskoreniti. Znači, taj narativ mora da se promeni. Znači, niko više neće i to ne može da se promeni pomeranjem fronta. Znači, nikakvo ostajanje, ovo što je kolega rekao, nikakvo ostajanje ničega. Znači, nikakvo... Obrnuto, mi treba da počnemo da pravimo spiskove naših ratnih reparacija, šta mi tražimo. Na prvom mestu, znači, naša braća iz Republike Srpske i sve što je izgubljeno tokom 90. godina uz pomoći sa Zapada. Jer i ruski predsjednik je rekao, i kineski predsjednik je rekao, i to je sad već, samo što to ne preponavlja u medijima baš puno, Xi Jinping je lepo rekao kad je bio u Rusiji, gradimo novi svet. To su pravi pregovori. To su tajni ovjoško. A šta su oni tamo blebetali, tamo negdje u Berlinu? Znači, mi znamo jasno da njihovo ne može da bude. Znači, ili neće da bude ništa, ili će da bude ponašano. Dobro, ali strahujemo zbog toga što kada su u situaciji da više nemaju izlaz, tad slede ti nepromišljeni, ishitreni potezi koji mogu da dovedu do potpunog haosa, da neko ne razmišlja i da u svojoj gluposti i nemoći uradi nešto što može dovesti do propasti ne samo Ukrajine, nego cele Evrope. I to već se ozbiljno tiče nas. Znate koja je, mogu da vam samo kažem, znate koja je parola ruskih strateških nuklearnih snaga? Koje? Posle nas tišina. Da. Znači, to ne može da bude drugačije. Oni su ovaj rat počeli misleći da će uraditi klasični hibridni prevrat. Evo sad vraćaju ceo sukob na početak time što ponovo pominju da je Ukrajina treba da bude članica NATO-a i da će se to desiti kad ili tada. Evo najavljaju, kaže 33. članice NATO-a? Upravo, ali kažem, oni ceo ovaj sukob posle 2,5 godine vraćaju na početak. Vraćaju nas na februar 2022. kada je sve ovo počelo upravo zbog toga. I zapravo dolazimo svi ovde do zaključka da ispada da 2,5 godine ne znaju zbog čega su u sukobu. I šta je izazvalo Rusiju da reaguje i da izvrši taj preventivni napad? Prave se oni malo naivni i blesavi, ja da vam kažem. I koriste oni, ja da ne znam. Svi koji su malo pratili medije, evo možemo da se podsjetimo,
Znači, u novembru 2021. godine bio je razgovor između predsjednika Putina i Bajdena, ako se sećate. Ako ne, može da se nađe. Jeste. I to je ono čuveno dalje, kada sedi Putin i televizor s jedne strane i dugačak sto i on sedi i razgovara. A sa američke strane sedi Bajden i niz saradnika sa leve i desne strane i nešto pišu, njemu govore šta da kaže i tako dalje, gde se vidi ko ima stav, a ko radi ono što mu kažu savjetnici. Da. Tada je Rusija lepo rekla, mora da se napravi nova bezbednostna arhitektura sveta. Predložila je 15. decembra 2021. godine organizovanje međunarodne konferencije gde bi se i uredilo i Ujedinjene nacije i crvene linije definisale i sve ostalo. Na to je bio odgovor američki, pljujemo na sve to, mi ćemo da radimo šta mi mislimo. Šta je rekla Angela Merkel, šta su rekli i Scholz, šta je u stvari ona, Scholz, da, da su minski dogovori bili samo način, znači s njima se ne može pregovarati. Ali to je isto prekretnica u tom geopolitičkom smislu ovog sukoba kada je Angela Merkel izašla sa tom izjavom i kada su svi svjetski mediji, naravno, da, o tome govorili, gde bi mnogima je to trebalo da bude znak u stvari pozadine cele ove priče. Ali ajmo mi upravo temom kod tvoraca svega toga do Amerike, jer manje od mesec dana, u stvari tri nedelje je ostalo do, kako kažu, istorijskog dana, sudbonosnog dana, dana koji ceo svet iščekuje, u kojoj meri taj dan zaista zaslužuje takvo očekivanje i o tome ćemo pričati. Ali nešto zanimljivo se dogodilo sinoć. Kamala Harris je gostovala, verovali ili ne, na Fox Newsu. Razgovor je počeo kritikom domaćina, šta je ono što su oni uradili, a odnosi se naravno na otvaranje i slobodu granica. To je ono što je možda i najviše zamerano demokratskoj administraciji. Da pogledamo sam taj početak, da pogledamo šta je Kamala Harris imala da kaže. Iz pouzdanih izvora smo čuli da je bila vrlo nervozna pred ovaj intervju, naravno zato što je u pitanju Fox. My presidency will not be a continuation of Joe Biden's presidency. And like every new president that comes in to office, I will bring my life experiences, my professional experiences, and fresh and new ideas. I represent a new generation of leadership. Let's all be honest about that. I have no pride in saying that this is a perfect immigration system. I've been clear, I think we all are, that it needs to be fixed. Six Democrats voted against that bill. Learned about that bill and told them to kill it because he preferred to run on a problem instead of fixing a problem. I believe the Biden-Harris administration open border policies are responsible for the death of my daughter. That's the early days. So do you owe them an apology is what I'm saying? I will tell you that I am so sorry for her loss. I am so sorry for her loss. Sincerely. But let's talk about what is happening right now. I do not believe in decriminalizing border crossings, and I've not done that as vice president, and I will not do that as president. The first bill, practically within hours of taking the oath, was a bill to fix our immigration system. Yes, ma'am. It was called the U.S. Citizenship Act of 2021. Exactly. It was essentially a pathway to citizenship for the... May I finish responding, please? But you have to let me finish, you please. Had the White House and the House and the Senate, I'm and they didn't the bring up that bill. I'm in the middle of responding to the point you're raising. Okay. And I'd like to finish. Yes, ma'am. We recognized from day one that to the point of this being your first question, it is a priority. Because I do believe the American people are ready to turn the page on the divisiveness and the type of rhetoric that has come out of Donald Trump. People are ready to chart a new way forward. Da, Kamala je završila rečenicu, ali nije odgovorila na pitanje. Ono što treba istaći jeste da je nekoliko dana pre njenog intervjua i gostovanja sam Donald Trump uputio kritiku na račun Fox Newsa. Kaže da su izuzetno mekani prema demokratama i demokratskim kandidatima i da ne postavljaju ona prava pitanja koja bi zapravo vrlo objasnila šta je ono što su radili protekle 4 godine. O ovoj vesti i ovoj temi bih samo dodala još jednu vest koja nam je stigla pre 2 dana, to je da je granična policija podržala Donalda Trumpa, da je podržala celu tu priču
oko zaštite američke granice. Da li su demokrate u protekle 4 godine do te mere na unutrašnjem planu destabilizovali državu da je ovolika podrška Donaldu Trumpu koju vidimo iz dana u dan samo napravljena i postignuta jer su oni toliko loši lideri bili pre svega za svoje građane? Pa evo, videli smo samo dela ovog intervjua kako se komentariše jedan detalj gde voditelj postavlja pitanje pa imali ste sve u suštini naređuje sve institucije u svojim rukama, zašto niste te zakone donosili, menjali? Ona je u stvari pravila jednu tehničku salto gde dopustite me da završim. Sad, da li, kao što je bilo u prethodnim slučajima, da li ima bubicu, nema bubicu, da je neko suflira šta treba da kaže ili ne treba, da li se mogla sama snaći ili ne, ona naravno nije dala odgovor na to ili nema odgovor na to, jer ako su na vlasti svih ovih prethodnih 3 godine, pa mogli su sve to promeniti, ali ono priča o identifikaciji problema, pa suviše dugo traje ta identifikacija problema, a uloženje u realizaciju, u neka rešenja, ne postoje. E sad, sasvim je logična situacija da granična policija podržava Trumpa zbog ogromnog broja problema upravo koje ti ljudi imaju svaki dan. I oni žive te probleme svaki bukvalno dan. Čak imali ste situaciju da u Teksasu vlast je pakovala u autobuse te migrante i vozila ih u Njujorke. Kaže, ako već ste za takvu politiku, izvolite te migrante u vašem gradu, a ne u našem gradu i našoj državi. Pa napravite strategiju gde ćete i šta ćete sa tim. Tako da, Sjedinjene Američke Države su se mnogo bavile izigravanjem svetskog policajca u širom kontinenta, širom planete i ogromne količine novca trošile svuda po svetu od rušenja vlade, izazivanja kriza, ratova i svega ostalog. A kao što vidimo i na ono na čemu insistira Trump, malo se bavili unutrašnjim problemima. Videli smo mostove koji se ruše, padaju, videli smo razne probleme koje su... Evo, kako su im službe zakazale sad kad su imali uragan za evakuaciju ljudi? Pa, mogli su to drugačije i moglo je to sve da prođe uz manje žrtava? Baš to je sigurno moglo, ali ukoliko se vi tim stvarima ne bavite i ne ulažete novac u te stvari, a teško da ćete imati dobar rezultat onda kada je to najpotrebnije. Suština je da su oni mnogo se bavili spoljnom politikom, mnogo izazivajući ratova okolo i u suštini baveći se ekonomijom pojedinca. Znači, ogromni profiti se naravno u tim grupama, ogromne količine novca se slivaju tim grupama i njih ne interesuje uopšte šta se događa na ulicama, da li je narkomanija na ovom nivou ili onom nivou. Vidimo snimke iz raznih američkih gradova gde je tu prosto kao iz onih filmova sa zombijima gde ljudi prosto ima ih na stotine. To kojih gradova i kojih država, to je tek... Prosto je neverovatno, ali sad, s druge strane, svaki izbori su sudbonosni sa američkog aspekta zato što su oni broj jedan, super sila i oni nikog drugog ne priznaju u svom okruženju i prosto njihov stav je takav. Ja sam skoro pomenuo da oni u NBA-u kad pobede u košarci, oni nisu pobedili u ligi NBA-a, nego su svetski šampioni. Prosto to je njihov stav da su oni izabrani po bilo kom osnovu, oni su ti koji... I njihov nacionalni interes je na bilo koje tačke planete važniji nego bilo kog naroda koji živi vekovima, da ne kažem bilo šta drugo, na toj teritoriji. Prosto je neverovatno. Ali njihov odnos je takav, on se neće menjati bez obzira na rusku stranu i bez obzira na ovaj svet koji se probudio prosto i na afričkom kontinentu i u Južnoj Americi i na istoku. A hoće li civilno stanovništvo u celom svetu mirnije spavati ako dođe Donald Trump? Ja iskreno ne znam, pravo da vam kažem, šta to može da donese na spoljno-političkom planu. Moja procena da se ništa nešto spektakularno, drastično neće promeniti u njihovom odnosu, može se promeniti na njihovom unutrašnjem planu za ono za što se uglavnom Trump i najviše oslanja. A na ove stvari, tipa za 24 sata ću završiti raket u Ukrajini, može, opet kažem, može da dođe do kraćeg
to jest bržeg završetka specijalne vojne operacije u Ukrajini ukoliko Zapad prestane da snabdeva oružje. Evo, kaže ali Zelenski, Trump se složio. Ne može. Kaže Zelenski, Trump se složio. Malo pre kad je, kada smo slušali njegovu izjavu, ali to zaista zvuči potpuno neverovatno. Evo, ostalo je još jako malo vremena do kraja emisije. Da čujemo, gospodin Stričević, i poruku za kraj, da čujemo kako se vama čini generalno nastup Kamale Harris, jer ona od početka svoje aktivne kampanje govori kada budem došla, kada dođemo. Oni su, evo, pune 4 godine na čelu Amerike i sve vreme su tu. I zašto se čeka njihov dolazak kada je on 4 godine već traje? Šta su čekali? Pa, znaš, otprilike neke stručnjaci koji se malo bolje razumeju američke neke situacije nego ja, otprilike svi se slažu da ovaj nivo imigracije u Ameriku će promeniti potpuno glasačko telo za sljedeće 4 godine. Ako sada demokrate dobiju, onda verovatno više izbora neće ni biti potrebno ili će se neka nova partija umjesto republikanaca pojaviti. Jer ovdje je sukob između dva principijelna stava. Znači, da li će Amerika biti okrenuta na napolje ili na unutra, da li će biti svjetski policajac ili će brinuti o svojim građanima. I ukoliko, jer da se ne lažimo mi, Amerika je sve ove godine samo hardver za jednu nadnacionalnu kliku ultrabogataša i neku takozvanu, eto, Trump je nazvao. Ta klika je probala da pređe pre 3 godine u Kinu, ali je na kongresu partije Komsomol smenjen ta proamerička struja u komunističkoj partiji Kine. Tako da oni sad nemaju baš puno. Ako jednog dana taj hardver, ta Amerika bankrotira, ceo taj nadnacionalni kartel neće imati kud. Tako da, ovo, ja mislim da su stvarno presudni izbori i nadam se da će Trump, zbog toga što će on ukrenuti Ameriku sebi i ostaviti nas na miru sve. Upravo to. To je ono najvažnije, da se okrenu unutrašnjim pitanjima, rešavanju unutrašnjih problema i da negde ostave ostatak sveta da živi u miru i blagostanju i da se bavi svojim sopstvenim interesima. Gospodine Prebiračević, ostalo je još manje od minute. Jeste želili poruku za kraj pre nego što se odjavimo? Pa evo, iskoristit ćemo svaki sekund na televiziji. Da pošaljemo, da. Vrede iskoristiti. Ja ću samo da ponovim još jednom da Rusiju svakako niko ne može pobediti u vojnom sukobu i da će Rusija iz ovog sukoba izaći ne samo kao pobednik, nego i u širim sferama ovog sukoba sa Zapadom. I mi zajedno upravo, sa Rusijom. Tako je. Da. Upravo u formiranju ovih novih pravaca i svetskih tokova koji će na bolje, ipak, nadam se, ovaj svijet pokrenuti da funkcioniše u malo pravednijem i boljem smeru. Da, multipolarni svijet, to je ono što bi bila pravda nakon ovolikih sukoba i nakon ovolikih žrtava i razaranja kojima smo svedočili. Gospodo, hvala vam na izvedenju. Hvala vama. Hvala. Gospodi gledalci, hvala vama na pažnji, na poverenju. Sutra smo sa vama na isto mesto u isto vreme. Ja vam želim prijatno večer, naravno, uz program Televizije Informer. Doviđenja.